Šta si rekla? Ponovi to. Čik ponovi to. Nemoguće. A daj. Kažeš da je ovo mačka atrakcija, jel? Najveća turistička atrakcija, da je bezazlen i blizanac. Svi misle da je opasan zato što ne trza kad je neko priđe. I tako. Životni cilj je da posetimo u svakoj zemlji najatraktivniju i najpoznatiju mačku te zemlje. U ovom slučaju ova crna mačka je najveća turistička atrakcija Novog Sada. I tako, idemo od zemlje do zemlje. Upravo nas je napustila. Da, elegantna mačka ne jebe nikog 2%. I tako, idemo od zemlje do zemlje, posetimo sve poznate mačke, pored mačke popijemo neko poznato pivo i to je to. Kakav seks, kakva romantika, zna se šta je najljepše. Će. Živela seksualna osoba. Ovo je turbo bilo. Afro frizura. Sviđa mi se ipak Novi Sad. Više puta ću ovdje doći. Dolazila sam kao mala baš davno. Ali ovako. Treba uveriti više puta, ali toliko mi je vibe BG plus vršac.